Puklo prijateljstvo preko noći, već danima se spekuliše u odnosu Milene Kačavendi i Ane Ćurčić. Milena je sve vreme bila u Zanu dok je ona boravila u zadruzi. Međutim, Ani se nije dopalo što su neke informacije dospele u javnosti što je Milena pokazala pismo koje je slao Zvezdan Slavnić iz zatvora. Nakon izlaska iz reality, Ana je demantovala neke kumine izjave. Ono što je Milenu najviše zabolelo je što je ni u jednom trenutku nije odbranila kada su je napali da je uzela novac od fanova. Čak je i Ana rekla da novac nije došao u njene ruke, a da je dobila dokaz za uplati od strane fanova. Milena se danas prvi put oglasila o ovoj temi u svom live uključenju na Instagramu. Ona je demantovala da je uzimala novac i otkrila da su se razne malverzacije dešavale u Aninim fan grupama. Nakon ovog Mileninog obraćanja oglasila se Jana na svom Instagram profilu. Ja Milenu poštujem, ne znam šta se desilo, trebalo je da se vidim sa njom, ali ona je odlučila da izađe javno i iznese neke informacije. Mislim da je ovo tek sad preterivanje. Ja sam ostala korektna, zvala sam je, ali ona odlučila da odradi sve na svoj način kako je ona htela. Moj život je u pitanju i mislim da je kulturno da se poštuje ono kako ja odlučim. Šta je tačno, šta nije, to je moja stvar, ja to najbolje znam. Ne osporavam da me iko branio, zahvalna sam, ali ovo mi se ne sviđa. Problemi se rešavaju u četiri zida, ali očigledno on ima potrebu da sve bude javno. Ja nemam potrebu za tim, nisam htjela da dozvolim da novinari prave priču od ovoga, ali ona želi da odbrani sebe, iako nema zašta da se brani. Šta da kažem, pravi mi problem, ali nema veze. Istakla je Ana u svom live.